Pre mnogo, mnogo godina živeo je car koji je iznad svega voleo novu odeću. Sav svoj novac on je trošio na to da se što lepše obuče. Nije brinuo za svoje vojnike, nije mario za pozorište ni za lov, želeo je samo da pred ljudima nosi stalno nova odela. Za svaki sat u toku dana imao je novo odelo. I kao što se za vladara obično kaže da je na većanju, tako se o njemu govorilo. Car je u sobi za oblačenje. U velikom gradu u kome je živeo ovaj car bilo je veoma veselo. Svakoga dana dolazilo je mnogo stranaca. Jednoga dana dođoše i dve varalice koje za sebe rekoše da su tkači i da mogu izatkati tkaninu kakva se samo zamisliti može. Sem neobičnih boja i šara, ova je tkanina imala neobičnu osobinu. Odelo od nje načinjeno nevidljivo je za svakog ko nije sposoban za svoju službu ili je neoprostivo glup. O, to je odista lepo odelo, pomisli car. Ako ga budem na sebi imao, mogao bih se uveriti koji ljudi u mom carstvu nisu pogodni za mesto koje zauzimaju. A moći ću i razlikovati pametne od glupih. Ta mi se tkanina mora odmah izatkati. I dade car toj dvojici varalica unapred mnogo novca, s tim da odmah počnu s radom. Varalice odmah poštaviše dva prazna razboja i počeše tobože da rade. Do kasno u noć su tako tkali na praznim razbojima i sve tražili da im donose najfiniju svilu i najčistije zlato. I sve su to trpali u svoju torbu. Baš bih želeo da vidim kako napreduje posao, pomislio je car. Ali mu je bilo malo nelagodno na pomisao da čovek glup ili nesposoban za svoje zvanje neće moći da vidi tu čudesnu tkaninu. Bio je uveren da se on za sebe nema šta pribojavati, ali ipak je odlučio da prvo pošalje nekog drugog da vidi kako stvari stoje. Čitav grad je već znao kakvu će čudotvornu moć imati ta tkanina i svi su nestrpljivo očekivali ko će se od njihovih suseda pokazati kao glup, a ko nedostojan svog položaja. Poslaću ja tkačima svog starog i poštenog ministra, odlučio je car. On će najbolje da izvadi kako ide sa tkanjem. On je pametan i niko bolje od njega ne obavlja svoje dužnosti. I stari čestiti ministar uđe u odaju gde su one dve varalice tkale na praznim razbojima. Bože dragi, pomisli stari ministar i razrogači oči. Pa ja ništa ne vidim, ali ništa ne reče glasno. Prevaranti ga zamoliše da priđe bliže, pa ga upitaše da li mu se sviđa šara i da li su lepe boje. Oni su pokazivali na prazan razboj, a jadni stari ministar, ma koliko buljio oči, ništa nije mogao da vidi jer ničega nije ni bilo. Gospode Bože, pomisli ministar, da ja nisam glup, nikada to nisam pomislio, ali to niko ne sme saznati, zar ja nisam dorastao za svoj poziv? Ne smem im reći da ne vidim tkaninu. Pa vi ništa ne kažete, reče jedan od tkača. O, tkanina je savršena, prekrasna, šare su izvrsne, boje su divne, odgovori stari ministar gledajući u razboj kroz svoje naočare. Da, reći ću caru da mi se tkanina izvanredno dopada. Veoma nam je milo, rekoše tkači u glas i počeše nabrajati boje i vrste šara svoje tkanine. Stari ministar je pažljivo slušao kako bi to sve mogao ponoviti kad se vrati u dvor. Tako je i učinio. Posle ovoga varalice zatražiše još više novaca, još više svile i još više zlata. Rekli su da im to treba za tkanje, a sve su trpali u svoje džepove. Ništa od svega toga nije uzeto za tkanje i oni su i dalje tkali, na praznim razbojima. Malo zatim car posla još jednog poštovanog službenika da vidi kako ide sa tkanjem i kada će tkanina biti gotova. Ali i sa tim službenikom se dogodilo ono isto što i sa ministrom. On je gledao i gledao, ali nije video ništa drugo do prazan razboj. Zar nije divna tkanina, upitaše ga varalice pokazujući mu i objašnjavajući nepostojeće šare. Glup nisam, pomisli čovek, znači da nisam dorastao za svoj visoki položaj. Vidi, molim te, ipak ne mogu dozvoliti da drugi to primete. I čovek poče da hvali tkaninu koju nije video i da uverava tkače koliko mu se sviđaju njihove prekrasne boje i predivne šare. Da, to je zaista prekrasno, rekao je caru kada se vratio u dvor.
Čitav grad je sada pričao samo o toj prekrasnoj tkanini. Sada je i car hteo da vidi tu tkaninu dok je još na razboju. U pratnji čitave svite, među kojima su bila i ona dva stara službenika koji su već bili tamo, car je došao onoj dvojici varalica i zatekao ih kako iz sve snage tkaju, ali tkaju bez potke i osnove. Čarobno, zar ne, rekoše ona dva uvažena službenika. Izvolite, vaše veličanstvo, pogledajte kakve su divne šare, kakve divne boje, i pokazaše na prazne razboje jer su verovali da svi drugi vide tu tkaninu. Šta je ovo, pomisli car, ja ništa ne vidim. Pa to je strašno, da valjda nisam glup. Ili ne zaslužujem da budem car, pa to bi bilo najstrašnije što bi me moglo zadesiti. Nije hteo da prizna da ništa ne vidi, pa je tobože zadovoljno klatio glavom i gledajući u prazan razboj ponavljao. O, baš je lepo, odajem vam najviše priznanje. Svi članovi careve svite gledali su i gledali, ali ni oni ništa nisu videli, no svi su govorili kao i car. Da, zaista je lepo, zaista je lepo. Počeše savjetovati caru da se odmah na prvoj povorci koja će se uskoro održati pojavi u odeći od te divne tkanine. Svi su bili ushićeni, od usta do usta je išlo. Divno, čudesno, veličanstveno. Obojicu varalica car je odlikovao ordenom Viteškog krsta i dodelio im titulu tkačkog viteza. Celu noć uoči svečane povorke prevaranti nisu spavali nego su šili pored 16 i više upaljenih sveća. Svi su mogli da vide kako se tobože žure da završe carevo odelo. Skidali su sa razboja nepostojeću tkaninu, u vazduhu su je tobože sekli velikim makazama, šili su je iglama bez konca i najzad su rekli: evo, odelo je gotovo. Car priđe u pratnji svojih najotmenijih dvorana, a varalice podiguše ruke kao da nešto drže i rekoše: evo pantalona, evo kaput, a ovo je plašt. Sve je lako kao paučina. Čovek bi mogao pomisliti da na telu nema ništa, ali u tome i jeste prava vrednost ovog odela. Jeste, zaista, potvrdiše svi dvorani, iako ništa nisu videli. Hoćete li sada, vaše veličanstvo, biti tako ljubazni da skinete svoje staro odelo, rekoše varalice. Novo ćemo vam dati pred velikim ogledalom. Car skide sa sebe staru odeću i varalice počeše da mu dodaju komad po komad nove odeće, a onda ga uhvatiše oko struka i počeše da mu tobože skute nameštaju. Oni tako posluju oko njega, a car se pred ogledalom samo vrti i okreće. Bože, kako je divno sašiveno, kao saliveno je. Divila se sva careva pratnja. Kakva šara, kakve boje, izvrsno odelo. Vaše veličanstvo, napolju već čekaju nosači sa baldahinom što će ga u povorci nositi nad vašom glavom, saopšti komandant parade. Dobro, ja sam spreman, odgovorio je car. Dobro mi stoji, zar ne? I okrenu se pred ogledalom kao da hoće da još jednom pažljivo osmotri svoju raskošnu pojavu. Komornici koji su bili zaduženi da mu nose skute podigli su ih tobože sa poda i krenuli za njim držeći ruke u vazduhu i strahujući da se ne bi primetilo da te skute i ne vide. I tako je car išao u povorci pod divnim baldahinom, a sav svet okupljen na ulicama i prozorima govorio je: Bože, kako je divno to carevo novo odelo, kako su mu divni skuti, kako mu sve lepo stoji. Niko nije hteo da prizna da ništa ne vidi, jer bi time priznao da je glup i da nije dorastao svojoj dužnosti. Nijedno carevo odelo do sada nije izazvalo takvo oduševljenje u narodu, ali najednom neko dete poviče: Gledajte, pa on je go! Ah, Bože moj, taj nedužni glasić! Zbrzao je uplašeni otac, ali već istog trenutka se u gomili poče širiti šapat. Dete kaže da je car go. Car je go! I odmah zatim počeše da viču svi u jedan glas. Car je go! I caru bi nelagodno, jer se i njemu samom činilo da su podanici u pravu, ali pomisli u sebi: moram izdržati u svečanoj povorci do kraja. Pa se uspravi i nastavi da korača još dostojanstvenije, a za njim i njegovi komornici čvrsto držeći skute njegovog novog odela koje nije ni postojalo.